Iskipela kafa, gužva u prevozu, zastoj na gazeli. Ali sve je lakše uz Imlek jutro i Uroša Minakovića. Sa mnom u studiju je dr. Milan Milić, pričamo o situacijama iz svakodnevnog života sa kojima se svi srećemo, a rešili smo to pitanje o nepristojnosti. Međutim, doktor, u svojoj knjizi Ostrava svesti postavljate i pitanje drevne slobode. Pa šta bismo to rekli da je sloboda u nekom normalnom životu? Pa nema je baš onoliko koliko bi mi mislili da je ima. Uopšte situacija sa slobodom vam je onako simptomatična, a u stvari i slična kao i ostale stvari koje pripadaju ljudima. Znači, nekako nam sve dolazi u nevreme, tako i sa slobodom. Najviše imamo kad smo deca, vremenom kao mladi pokušavamo da se oslobodimo, jer sloboda je i breme, a onda u nekom srednjem dobu opet počinju da nas žuljaju te cipele u koje smo tako žurili da uđemo, te cipele odraslog doba, i opet bi da vratimo tu slobodu, ali ne ide. I onda nam na kraju stigne u starosti kao kaput zimski na letovanju, kad nam ne znači ništa i ne možemo ništa s njom. Varka je da je sloboda nešto što je nama tako baš na raspolaganju i da smo slobodni od svega i možemo odlučivati kao nekakav početak i kraj nekih naših odluka. Mi smo u nekom uzročnom lancu i to traje. Često kad je ova tema u pitanju, eto, izdvajate jedan citat Meše Selimovića. Jel možete i sada da ga citirate i da nam kažete da li na osnovu njega možemo da zaključimo da mi živimo u konstantnom strahu od svega i svačega? Pa jeste, to je ovako vrlo živopisan citat, možda i neprimeren za ove medije. Ja ću ga ovako, da kažem, polovično citirati. Boj se ovna, boj se g, a kad ćemo živeti? Da. On jeste vrlo tačan. Mi živimo u strahu, mi živimo generalno u jednom nepoznatom svetu koji proizvodi strahove, jer svuda gde mi nemamo čvrste oslonce, proizvodi se strah. Tako da čovek danas i sve više strahova ima, jer sve je taj svet komplikovaniji dalje od nas i mi smo dalje od sebe. Tako da je to neka standardna pozicija i prisutna svaki dan. Dobro, hvala vam još jednom, doktore. Evo, pričat ćemo još i u nastavku jutra, i to, eto, već posle nekoliko odličnih pesama. Slušat ćemo pre svih Viktoriju. Ovo je jedan od njenih najvećih hitova. Znate koja je pesma u pitanju? Znam. Stvar za sva vremena. Rat i mir na 969.